Dragi prijatelji, evo nas u čudnoj priči koja je toliko neobična da prosto se pitam da li je moguće da se takve stvari dešavaju u 21. veku. 26.7. u 00 časova i 30 minuta u selu Straže kod stare železničke stanice teretni voz koji uopšte nije imao zaustavnu stanicu na tom mestu, te večeri zgazio je 25-godišnju devojku Draganu Vasić. I ništa ne bi bilo tako neobično i šokantno da ova nesreća nije u stvari proizvod jedne lokalne zabave. A zašto zabave? Vidjet ćemo kasnije. Ko je u stvari bila Dragana Vasić? Dragana Vasić je devojka koja je rođena 1992. godine u Loznici, gde je završila osnovnu i srednju školu i živela je u lozničkom selu Straže sa svojom porodicom. Nju je odgajala majka Milanka kao samohrana majka i jako je teško živela. Dragana je imala stariju sestru Dragicu i brata Ljubomira. Oni su bili složna porodica, ali siromašna. Inače, ovu porodicu terali su i ganjali razni pehovi i maleri. Tako i te 2014. godine, kada su nastale velike poplave, njihovu kuću je totalno odnela i srušila bujica. Naravno, tu je pritekla država i uz pomoć raznoraznih fondova iz Evropske zajednice napravljena je ovoj porodici nova i lepa kuća. I oni su počeli da se nadaju novom i srećnijem životu. Dragana je bila lepa, nasmejana i vesela devojka. Imala je puno prijatelja i drugova, volela je da se druži, maštala je da nađe i pravu vezu, da se uda i da zasnuje svoju porodicu. Međutim, ova devojka kao da nije imala sreće. Kao da je neko prokletstvo lebdelo nad njom. Šta god bi počela da radi u životu, moralo bi nešto da se izmaleriše. Tako je prolazila i u ljubavi. Kad god bi počela da se zabavlja sa nekim dečkom, uvek se desio neki maler. Čovek se zapita da li je to prst sudbine ili nešto drugo. Ona je jednom dok je šetala sa jednim mladićem i sa svojim društvom, na njih je naleteo automobil i udario je nesrećnu Draganu, povredio je nekoliko mladića i devojaka, a Dragana je jedva preživela. Na sreću, oporavila se i opet se zaljubila. Počela je da se zabavlja sa jednim momkom sa kojim je više puta raskidala i započinjala ponovo vezu. Međutim, ljubomorni mladić iz samo njemu znanih razloga izvadio je nož jedne večeri 2013. godine, 4 puta je uboo u predelu grudi. I ona je jedva preživela ovaj pokušaj ubistva i nasilja nad ženama. Ova mlada i nesrećna devojka doživela je pravi šok. Njen voljeni mladić je pokušao da je ubije. I posle toga je trčao 2 dana šumom i pokušao je da iseče vene i da se ubije. Policija ga je pronašla i odvela ga je naravno u bolnicu i spasla mu je život. I 2 godine posle toga ona se zaljubila u Željka Lazarevića, mladića iz susednog sela koji je godinu dana mlađi od nje. Oni su bili jako lep par i svi su bili srećni iz njenog društva, a bogami i iz familije,
što je ova devojka najzad našla normalnog mladića i svi su očekivali da će sa njim ona doživeti sreću. Željko je bio gastarbajtersko dete. Njegovi roditelji su radili i živeli u Francuskoj. Jednom su Dragana i Željko otišli tamo. Roditelji ko roditelji su ih dočekali srećni, zadovoljni i rekli su im: deco, idite vi kući, oformite porodicu. Oni su to i uradili. Vratili su se i život je tekao svojim tokom. I došao je i taj kobni 26.7.2017. godine. Oni su u večernjim časovima zakazali sastanak, našli su se u napuštenoj zgradi železničke stanice u ovom selu. Nisu bili sami, tu je bilo još mladih ljudi iz tog mesta. Te večeri sa Draganom i sa njenim dečkom Željkom bila je u društvu i njena maloletna sestričina, koja je u tom trenutku imala 16 godina. Niko ne zna iz kog razloga je Željko, koji je doduše u tom trenutku bio trezan, odlučio da izađe i stane na prugu. I rekao je: ja ću sada ovde ostati, ako neko ima hrabrosti, neka mi se pridruži, jer hoću da umrem zbog ljubavi. I ovim ti, Dragana, dokazujem koliko te volim. I dok je on sve to pričao i dok su njegove reči odzvanjale kroz noć, u daljini se zlokobno čula sirena nadolazećeg voza. I gle čuda, jedan mladi par je izašao i stao pored njega da bi mu pravio društvo. Željko je dobio još veću inspiraciju i počeo je da drži malte ne govor kako treba dokazati pravu ljubav. I rekao je: svi vi koji se volite, dođite ovde pored mene i da se poljubimo pred nadolazećim vozom kao dokaz prave i večne ljubavi. U daljini se čula sirena nadolazećeg voza i tutnjanje. Željko je pogledao u Draganu i rekao je: znači, ne voliš me. Par koji je bio pored Željka poljubio se i rekao mu je: Željko, pusti đavolja posla, idemo što dalje od pruge, eto voza. On je i dalje ostao da stoji kao ukopan nasred pruge. I rukom je dozvao Draganu i rekao je: voljena, dođi da se poljubimo. Što je ona i uradila. Pritrčala je, poljubila ga je, uhvatila ga je za ruku, okrenula se i htela je da ode. Međutim, on je stajao kao ukopan. Voz se sve više približavao. Čula se škripa kočnica i zlokobni fijuk sirene. I pored svega toga, Željko i dalje glumi heroja, zagrlio je svoju Draganu i počeo je da je ljubi. Ona pokušava da ga odvuče. U tom trenutku i njena maloletna sestričina pritrčava i hvata tetku i vuče je da je skloni sa pruge. Čuje se strašna škripa, čuje se vrisak svih prisutnih koji su oko pruge i u tom trenutku, zadnjim naporom snage, Dragana je odgurnula Željka, drugom rukom sestričinu, a ona je ostala na sredini pruge. Voz je nju udario svom silinom i za ovu prelepu devojku više nije bilo spasa. Posle 100 metara voz je uspeo da se zaustavi, izašao je mašinovođa koji je pozvao
hitnu pomoć i policiju, koja je ukazala prvu pomoć povređenom Željku, koji je prilikom pada sa pruge zadobio nekoliko preloma rebara. Ukazao je takođe i pomoć šokiranoj Draganinoj sestričini i hitna pomoć je naravno dala lekove za smirenje svim ostalima koji su tu bili prisutni i očevici ovog jezivog prizora. Takođe je lek za smirenje dobio i nesrećni i savesni mašinovođa. On je rekao da je video da na pruzi stoji nekoliko ljudi i odmah je počeo da koči. Ali, zbog brzine kojom se kretao, nije uspeo da zaustavi voz na vreme i desilo se da je ova nesrećna devojka izgubila svoj život. U tom trenutku imala je nepunih 25 godina. Za svakog mašinovođu ovo je veliki stres, jer voz je jedna opasna i paklena mašina i ona se ne može zaustaviti istog momenta zbog njegove brzine i zbog njegove ogromne mase. I svi oni koji odluče da se igraju svojim životom ili tuđim životom na pruzi, nanose ogroman pakao u život ovih ljudi koji upravljaju vozovima. Jer svojim nesavesnim ponašanjem ne uništavaju samo svoj život, oni mogu da izazovu i katastrofu, jer ako je u pitanju putnički voz, može da se desi da neiskusni mašinovođa naglim kočenjem napravi pravu katastrofu. I nije mi jasno šta je to ove mlade ljude teralo da se provode i da maštaju o srećnom i lepom životu, prepunom ljubavi, pored napuštene železničke stanice, gde prolaze vozovi bez zaustavljanja. I kakav je to dokaz ljubavi da moramo da se poljubimo pred nadolazećim paklenim vozom. To je po meni isto kao kada vojnici na frontu od dosade igraju ruski rulet. Dokazano je da je samo jedne zime na istočnom frontu oko 200 SS oficira izvršilo samoubistvo igrajući ruski rulet, da bi dokazali svojim vojnicima kako su oni neprikosnoveni i najhrabriji i da njih jednostavno neće metak. I ovaj mladić koji je pozvao svoju voljenu da se poljube pred nadolezećim vozom, verovao je u tom trenutku da je on besmrtan. Prosto ne mogu da verujem da postoje u 21. veku takvi umovi kod mladih ljudi koji nisu pod uticajem nikakvih narkotika, nisu pod uticajem učenja nikakvih sekti, dođu na ideju da se igraju ljubavi pred lokomotivom. Ja ne znam šta je čudnije u ovoj priči od ovoga. Hajdemo da dokažemo ljubav tako što ćemo izazivati smrt. To nije dokazivanje ljubavi. To je uništavanje ne samo sopstvenog života i života onog koga volite. To je uništavanje psihe čitavih porodica. A Boga mi, pita se i celo društvo. Šta mlade ljude koji žive u udaljenim mestima pored pruga tera da igraju i plešu svoj
posljednji ples ljubavi ispred voza. Međutim, to nije samo slučaj u udaljenim i malim mestima. Ja ne znam zašto su deca fascinirana vozovima i vagonima. Zašto se penju na iste da bi uradili selfie i pustili to na društvene mreže. I u tom trenutku ih sprži struja od 30.000 volti. To se desilo nekoliko puta u zadnjih nekoliko meseci u ovoj zemlji. I to se dešavalo i u Beogradu, to se dešavalo i u Kraljevu, to se dešava i u nekim jako malim mestima. Prosto ne mogu da verujem da ta deca koja su sada sposobna da svojim kompjuterom upadnu u program najzaštićenijih banaka, ne mogu da shvate da pruga nije mesto za igranje i da ona ima sasvim drugu funkciju. A još više ne mogu da shvatim mladiće i devojke koji imaju 25 godina, koji u svom selu, pored toliko lepih mesta, odaberu prugu da bi se voleli. Pa ja kad sam bio mladić, kad sam bio dečko i kad sam boravio kod babe na selu, ja sam obožavao da se sa nekim drugaricama zabavljam na senjaku dok miriše sveže pokošeno seno. Nije mi padalo na pamet da pretrčavam prugu i da dokazujem hrabrost. Ovo me isto podsjeća na jednog mog poznanika Topića koji mi je pričao kako je izgubio nogu, odnosno kako je postao invalid, jer su devojčice u njegovom mestu u Bosni, odakle je, tražile kao dokaz ljubavi da im mladić, odnosno dečak, donese cvet sa mesta koje je označeno i zabranjeno kao minsko polje. I mnogi su momci odlazili i donosili cveće svojim budućim devojkama. Ali Topić nije imao sreće. Nagazio je protiv pešadijsku minu i ostao je bez noge. I znate šta on kaže? U celoj nesreći ja sam bio srećan što sam nagazio protiv pešadijsku minu. Mogao sam da nagazim i protiv tenkovsku. I nikad me ne bi pronašli. Ovo nije ništa manje opasno od te priče. Ljubav se dokazuje na neki drugi način. Voleo bih da vaše mišljenje stavite u svoje komentare i da napišete šta mislite, da li je ova devojka poginula nesrećnim slučajem ili iz ljubavi, ili je to bilo nešto treće. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.